veliko zadovoljstvo. Šta znači ići putem Svetog Save? Ja istorijski deo uvek prepuštam stručnjacima, iako kada mi, pošto predam srpski jezik i književnost, moram da znam istoriju da bih mogla da obrađujem književna dela i da bih mogla da govorim o Svetom Savi. Vi vrlo dobro znate da mi govorimo o mladiću koji je sa 17 godina tačno znao šta želi i tačno svoj život posvetio rodu, otadžbini i slobodi. Kako mi možemo da idemo putem Svetog Save? Moramo svakog dana ići, tako što ćemo svakog dana nastojati da budemo bar malo bolji nego što smo bili juče. Tako što ćemo postaviti ciljeve, da Sveti Sava cilj nije imao, on velike nebeske visine ne bi dosegao, ne bi živeo, evo, preko 800 godina i živit će dok postoji našeg roda. Ja ću vam sada spomenuti samo vrlo kratko našeg takođe velikana, Mihajla Pupina. Ne znam da li ste znali za priču, uzmite obavezno, ko nije čitao, obavezno pročitajte se Pašnjaka do naučenjaka, autobiografiju Pupinovu, gde Pupin sebe predstavlja kao nestašnog, običnog đaka vragolana, koji je mislio da je račun, matematika, gramatika, da su to samo sredstva koje muče đake i koje ih lišavaju igre, a on je želeo da se igra i da uči kroz igru. Međutim, njegova majka, Olimpijada, iako nepismena žena, je nepismena, nije znala da čita i da piše, ali zato je znala napamet skoro celu Bibliju, ili možda čak i celu Bibliju, znala je psalme, znala je služenje, i ona je jednom rekla svome sinu Mihajlu, je pričala o Svetom Savi, o veličini toga čoveka. Mihajlo Pupin se tada zainteresovao za lik i delo Svetog Save i rekao je da će tada slušati svaku reč koju učitelj kaže. Već tada je pokazao i rekao je, slušat ću svaku reč, učit ću, makar me drugovi zbog toga odbacili. Makar ne bio više onaj vrgovan koji sam bio u duši. Već naredne godine učitelj je upravo Mihajla Pupina odabrao da govori svetosavski govor. Dobio je govor od učitelja koji ništa nije razumeo. I onda je majka sela sa svojim sinom, sa Mihajlom, i sve to prepričala, pojednostavila na dečački jezik, na jezik 12-godišnjaka, 13-godišnjaka i terala ga da ponavlja sve dok on nije zablistao. I zaista je zablistao na Svetosavskoj akademiji i prvi put tada učenici se nisu smejuljkali, nisu se gurkali, nisu hteli da prave vragolije kakve su prethodno pravili i on je postao već tada među svojim društvom slavan. Tada je majka ispričala jedan svoj san. Kaže da je sanjala Svetog Savu, kako je stavio ruke na glavu njenome sinu Mihajlu i rekao: "Kćeri Pijada, ova škola u Idvoru će vrlo uskoro biti tesna za tvoga sina. Pusti ga da ide dalje." Tako je bilo. Majka je, Olimpijada, je svom sinu Mihajlu Pupinu rekla da pored očiju ovog para koji imamo, koji od Boga dobijamo na rođenju, da pored tog para očiju mora da ima još jedan par za čitanje i za pisanje. Jer neće daleko od sela stići i neće vidjeti onoga sveta o kojem je slušao na poselima od svojih starijih, neće ništa toga vidjeti ako ne bude čitao i pisao, ako ne bude učio. I mi znamo koje je visine, nebeske visine dosegao Mihajlo Pupin i kako je svet zadužio. Zato mi svakoga dana treba sebi da postavimo ciljeve, jer kako kaže Olimpijada Pupin, da je znanje su lestvice koje nas vode do nebeskih visina. Šta znači nebeske visine? To znači da smo mi na ovaj svet došli sa zadatkom da ovom svetu damo. Svet je dao nama, Bog je darovao nama, a mi ovom svetu treba da vratimo nazad. Treba svakoga dana da razmislimo šta radimo, kako radimo, zašto smo tu, da poštujemo ustanovu u kojoj jesmo i da poštujemo jedni druge. Hvala vam najlepše.